sve velike kompanije koje su napravile bum, nisu njihovi vlasnici, upalila im se sijalica, sinula im ideja i nastao je Apple ili Yahoo ili Google. To su u najvećem broju slučajeva, to je 3., 4. ili 5. pokušaj. Znači, ako sredina, ako okruženje nema tu toleranciju na neuspeh, na probe, na pokušaje, onda je to slaba sredina za razvoj preduzetništva. Šanse na tržištu se stvaraju promenama. Bilo da su to tehnološke promene, političke promene, socijalne, kulturološke. Jako je bitno povezivanje, uočavanje šanse na tržištu i povezivanje sa idejom koju imamo. Biznis je malo transcendentalan. Morate verovati u Božju promisao da ste vi izabrani. Morate verovati u sebe. Eno ga tamo samopouzdanje, vidite šta piše. Morate biti arogantni, drčni. Ne možete imati strahove. Dobro, treba biti oprezan, naravno. Ne treba hrviti, pa sad tu treba naći malo neku meru ovako. Sposobnosti borenja sa promenama, to moraš se prilagoditi u datom trenutku. Ali strahova nešto nisam imao, nekih velikih dilema strateških, nikada. Nikada. Koliko sam imao prilike da vidim polaznici MČM-sa, ljudi koji su deo ovog programa, su u svojoj suštini lideri i jesu neko koji je spreman da radi na sebi. I mislim da je to jedan od segmenata razvitka nekog preduzetničkog duha, a najbolje učenje je učenje iz prve ruke, tako da kroz predavanja uspešnih preduzetnika oni mogu da prepoznaju neku šansu i da razmisle o pokretanju nekog sopstvenog posla. Mislim da bi bio veliki uspeh da makar deo njih se odluči i pokuša da započne neki svoj sopstveni posao. Ja lično sam imao određene ideje i vrlo sam motivisan već i pre dolaska na ovo predavanje da pokrenem neki svoj biznis i da napravim određenu promenu, što u svom životu, što u svom okruženju. A današnje predavanje me na neki način usmerilo i znalo i pokazalo na neki način šta mogu da očekujem kao određene prepreke na putu i kako mogu da ih eventualno malo lakše prevaziđem.